puna, svuda emocije sevaju, dok stoje mirno zajedno ko jedan himnu pevaju. Rešeni da pobede još kad su se uputili, sa sobom poneli su baš sve što su naučili. Znani po brzini, sa igrom na visini, neustrašivi su borci u svakoj četvrtini. Uz pomoć svoga štaba, vežbali su strogo, formula je jasna i to sale zna dobro. Njihov napad je smišljen, uvek prepun kreativnosti, podnose baš svaki stepen agresivnosti. Teoriju celu sad primenjuju na delu, u glavama je mir dok je vatra u telu. Sigurnost i samo pouzdanje samo rastu, i tako hrabri ulaze u sledeći nastup. Razumevanje jača između naših igrača, jedan uz drugog korača, jer oni sada su braća. Svaki detalj je važan, svaki sekund je bitan, čim su pronašli put, odmah ušli su u ritam. Za Srbiju, za svaku dušu u njoj, sada idemo, idemo dalje u boj. Dok pobednička vatra naša srca prži, ti daj sve od sebe, bori se i izdrži. Vratili nam veru naši košarkaši, pokazali su svima kako Srbija praši. Dok pobednička vatra naša srca prži, ti daj sve od sebe, bori se i izdrži. Vratili nam veru naši košarkaši, pokazali su svima kako Srbija praši. A svaki srpski akter ima svoj karakter, staložen i jak kao malter. 12 srpskih asova čine novih 12 svetskih čuda, pucaju od snage i truda. Miroslav Raduljica napada ko bujica, lako loptu uzima, zeza se s Francuzima. Smeo smiren Teo baca svoje lucidno dodavanje, lepa asistencija pa lako zakucavanje. Krstić ispoljava kapitenski stav, pod košem on dominira i bori se ko lav. Bogdanović bi trojku i sa parkinga da proba, i evo je, zovite je bomba. Pod košem tu je Štimac, juriša kao nekada Divac, protivnika Birčević pogađa u živac. Jović o izdržljivosti razbija mit, dok Marković u odbrani stoji kao štit. Simonović je odlučan jer nosi to u genima, Raško se bori sa suparničkim centrima. Pouzdani Bjelica ko ptica ima krila, Kalinić pokazuje ko je prava sila. To su veliki ljudi koji imaju vrednost, uz dobru kretnju znaju samo dobit će prednost. I sve je lakše za njih kada vodi ih Ćale, jedan jedini Sale Nacionale. Dok pobednička vatra naša srca prži, ti daj sve od sebe, bori se i izdrži. Vratili nam veru naši košarkaši, pokazali su svima kako Srbija praši. Dok pobednička vatra naša srca prži, ti daj sve od sebe, bori se i izdrži. Vratili nam veru naši košarkaši, pokazali su svima kako Srbija praši. Sada sve je pod kontrolom, napravili su lom, učinili i izazvali protivnički slom. Veličanstveno, lepo, ma odlično, bravo. Krci, Brazilci, Francuzi, čao zdravo. Pokazali su ostalima kako se to rešava, zbunjeni su svi, ne znaju šta im se dešava. Ludilo, haos da se smire ne mogu, svaka akcija protivnika pala je u vodu. Pobedili su znanje, junaštvo, upornost, iskustvo, borbenost, hrabra mladost. Nijednoga trena nisu pokazali slabost, nama ostavili ponos, sreću, sreću, radost. Misija kompletirana, stoje na terasi, pokazuju medalje dok se obraćaju masi. Neizmjernu ljubav navijači im daju, jer od prvoga dana su pokazali šta znaju. Vi ste heroji, naše zlato, naša dika, upaljene bake grla pucaju od krika. Srbija na nogama, pobedničko stanje, momci vama dajemo nebesko poštovanje. Dok pobednička vatra naša srca prži, ti daj sve od sebe, bori se i izdrži. Vratili nam veru naši košarkaši, pokazali su svima kako Srbija praši. Dok pobednička vatra naša srca prži, ti daj sve od sebe.